Vi ste nedavno u Briselu dobili jedno lepo priznanje u oštroj i svetskoj konkurenciji. Pa nam za početak recite o čemu se radi, o kakvom se priznanju radi i prosto kakvo je to takmičenje bilo. Mi naše proizvode do pre nekoliko meseci nismo ni davali na ocenjivanje. Međutim, ja sam čuo za tu nagradu, da je to svetska nagrada koju dodeljuje Institut za superioran ukus iz Brisela i odlučili smo da damo na ocenjivanje oba naša proizvoda i domaće čvarke i domaću svinjsku mast. Na tom ocenjivanju u Briselu, gde je bilo preko 2000 firmi iz celog sveta i mislim 9000 proizvoda, mi smo uspeli da osvojimo za oba naša proizvoda, i za domaću svinjsku mast i za domaće čvarke, po jednu zlatnu zvezdu koja je u rangu Mišelinove zvezde. Šta će to značiti za vašu kompaniju u buduće? Da li ćete to možda koristiti za izvoz proizvoda u Evropu i da li već izvozite? S jedne strane značit će što će potrošač prepoznati te nagrade na našem proizvodu i na taj način mislim da ćemo povećati i prodaju naših proizvoda. A s druge strane, par meseci pre dobijanja tih nagrada u Briselu dobili smo dozvolu za izvoz u zemlje članice Evropske unije, pa se nadamo da će nam ove nagrade pomoći u izlasku na to tržište. Kako ste došli na tu ideju? Kako je došlo do toga da krenete u jednu takvu vrstu biznisa, pošto u tome niste imali iskustva, ako se ne varam? Ne, apsolutno nikakvog iskustva nisam imao, ali se pružila prilika da se kupi objekat za preradu mesa. Nisam znao šta ćemo raditi i proizvoditi. Prosto sam bio sam u toj priči i nekako je došlo. Radili smo nekoliko proizvoda, pokušali smo nešto i od momenta kad sam vidio taj kazan u pogonu, ja sam odlučio da probam da napravim čvarak. Proveo sam 17-18 meseci dole u pogonu bez tehnologa i polako popravljao kvalitet i ukus tog proizvoda. Svaki dan sam vršio eksperimente, ne bi li poboljšao kvalitet. Znači, to ste radili sami, bez tehnologa. Zašto ste to radili? Zašto niste nekog angažovali? Naš tehnolog, a to je žena koja je došla pravo sa fakulteta kod nas, bez ikakvog iskustva. Posle kraćeg vremena je otišla na trudničko i na porodiljsko bolovanje i to je u stvari, ja sam tada morao sići u pogon i to je u stvari presudilo. Možda bih se ja oslonio malo na nju ili bi to sporije teklo, ali to je za mene bila srećna okolnost da dok nje nije bilo tih 17 meseci, ja sam morao nešto da uradim. Bio sam uporan u svemu tome i došli smo do zadovoljavajućeg kvaliteta. Šta mislite da je za dobar biznis najvažnije? Imate li neko svoje pravilo, nešto čega se pridržavate? Pa, čovjek mora biti uporan, odgovoran, vredan. To je u osnovi. Naravno, možda se može reći da sam ja bio u pravo vreme na pravom mestu, ali to se ne postiže sedeći u fotelji. Nego dođe taj trenutak gde sam ja osetio da taj proizvod može biti bolji, gde sam ja u stvari video prostor. Ja sam znao da se ne mogu takmičiti sa velikim industrijama u proizvodnji bilo kog proizvoda, ali sam video da ovdje ima prostora. Zato sam ja bacio akcenat baš na čvarke, jer mislim, svi su čvarke smatrali kao nus proizvod 100 ili 150 u paleti tih velikih mesnih industrija i niko nije obratio pažnju. Svi su pravili nekakve kobasice, pršute i tako dalje, a ovo sirovine što je ostalo,
te svinjske masnoće, to je po pravilu odlazilo u čvarke, tako da se koristila i sirovina koja ne treba da se koristi u proizvodnji čvaraka. Dok mi uvozimo sirovinu, svinjsku slaninu, baš onu kakva mora da se koristi u proizvodnji čvaraka. To je zanimljivo da uvozite slaninu iz Nemačke. Prosto tradicija je potpuno suprotna jer otprilike smatra se da je naša slanina i da je naše svinjsko meso najbolje. A vi radite suprotno. Kako je došlo do toga da se odlučite da uvozite meso? Zašto ste govorili? Zato što ovde nema, nije kvalitetno? Ne mislim da naša slanina nije kvalitetna, ali na ovom tržištu apsolutno nema dovoljnih količina. Mi dnevno utrošimo sada već 9 tona slanine svakog dana, znači, a tu količinu sirovine ne možete naći nikako na tržištu. A ne možete naći ni kvalitetno od onoga što već nađete. A kako teče vaša proizvodnja? Koliko ste proizveli prošle godine? Koliko ćete ove? Možete li reći za iduću godinu? Da li već imate neke planove? Svake godine imamo porast proizvodnje od najmanje 50% i svake godine imamo i porast broja zaposlenih preko 50%. Moja očekivanja da ćemo i 2018. završiti sa rastom od 50% većim rastom u odnosu na 2017. Praktično po svim parametrima. Možemo li da kažemo koliko to znači iz proizvodnje samo čvaraka? Koliko tona u tonama? Pa to je oko 440 tona. Vidjet ćemo na kraju godine, ćemo znati tako. Nemate nikakvih problema sa plasmanom? Ne, nikakvih problema nemamo sa plasmanom. Pre par meseci napravili smo jedan novi proizvod, to su ljuti domaći čvarci i sada gledamo da plasiramo taj proizvod na tržište u što veći broj objekata. Za kraj, kada se radi o izvozu, kakvi su vam ti planovi? Jeste li već počeli da izvozite ili nameravate do kraja ove godine iduće? Što se tiče izvoza, do sad smo sarađivali sa jednom kompanijom iz Bosne i Hercegovine i jednom kompanijom iz Makedonije. A što se tiče izvoza u Evropsku uniju, sada radimo na tome pa ćemo vidjeti na koji način možemo izaći na to tržište. Mislite li da to radite nastupanjem na nekim sajmovima prehrane ili? Ja svake godine odlazim na sajam prehrane svake druge godine u Kelnu, svake druge u Parizu. Ali ove godine nećemo biti samo posetioci, već ćemo biti i izlagači. Na taj način što će 13 proizvođača iz Srbije biti prisutni na štandu Privredne komore Srbije i mi ćemo biti jedni od njih. Na taj način ćemo pokazati naše proizvode. I mislimo da je to jedan od prvih koraka ka pokušaju izvoza u Evropsku uniju. I u Kelnu i u Parizu ili samo? Svake druge godine se održava u Kelnu, svake druge u Parizu. 18. znači parnih godina, se održava u Parizu. Sljedeće godine će biti u Kelnu. Znači sada na sajmu od 21. do 25. oktobra bit ćemo prisutni sa našim proizvodima na sajmu u Parizu kao izlagači.